Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Putokaz za mame i tate. U ovoj nedeljnoj emisiji poslušajte savete patronažne sestre o grčevima kod beba i šta u tim situacijama treba preduzeti. Zatim informišite se i koliki je značaj slikovnica za decu. Čućete i nepogrešive odgovore naših najmlađih sugrađana na pitanje šta je internet. Slikovnice po nastanku veoma stare i datira još u 18. i 19. veku kao neka vrsta koloerističkog letka različite sadržine u vidu priča koja ima zadatak da zagolica čitalačku maštu i radoznalost. Ovakav tip slikovnica u to vreme najčešće su se prodavale na vašarima uz vašarske pesme, a u kojima je bio najčešće opevan život. Danas, u 21. veku, za slikovnicu se može reći da je to knjiga za decu jaslenog i predškolskog uzrasta. To je prva knjiga koju dete uzima u ruke, a ispisana je slikama. U početku zamenjuje igračku, jer deci jaslenog uzrasta listanjem, hvatanjem služi i za razvoj motorike, i za vežbe senzorike, uočavanjem oblika, sličnosti, razlika, a svoj deci do školskog uzrasta objašnjava stvarnost i uvodi ih u svet mašte. Mnogi ljudi možda ne znaju koliko je slikovnica bitna za svako malo dete. Svako malo dete voli glas svoje majke i njeno prisustvo. A slikovnica omogućava to da mama sedne i da priča sa detetom. To ne znači da dete može da ima 2-3 godine. Može i dete sa 7-8 meseci. Postoje slikovnice samo sa slikama gde će oni da pripričavaju te slike. Recimo domaće životinje. Tu su krava, koka. Dete može da imitira te životinje, uči onomatopeju. Pritom dete komunicira, kanališe emocije, uči nove reči, razume to što se njemu, bolje razume to što se njemu priča. Inače, slikovnice za decu koja su malo starija, postoje one koje su edukativne, znači slikovnice koje će ga naučiti kako da kanališe osjećanja, kako da se ponaša u saobraćaju, kako da se ponaša u društvu. I one su vrlo korisne za dete. Pritom, dete uči dok čita, dok mu roditelj čita. Uči nove reči, uči, saznaje o nekim drugim ljudima, o nekim predelima. I pritom, uči se na tuđem iskustvu. Znači, neki junak iz njegove priče, u toj svojoj priči uvek ima neki problemčić koji na kraju reši. I dete se uči na tuđem iskustvu. Pritom, dok se čitaju te slikovnice, ne mora taj tekst da se čita uvek tako baš kako piše u knjizi. Roditelji bi trebalo malo da tu i glume, da deci to čitaju izražajno, da zajedno pripričavaju to. I vrlo često se dešava da se deca više puta vraćaju na istu priču. To ne treba da čudi roditelje. Deca to vole i treba im tu priču što više i što češće čitati i podsticati dete da tu priču prepriča. Konačno, ta priča može da se prebaci i na lični plan, da se ubace i neki novi likovi. Tako dete, čak su i eksperimenti neki rađeni, da deca s kojim se tako radilo i čitalo, mnogo brže uče reči i mnogo više bogate svoj rečnik. Mnogo bolje iskazuju svoje osjećanja i mnogo bolje razumeju svet oko sebe, što je vrlo bitno za jedno malo dete koje ulazi u svet odraslih. Slikovnica je sada dostupna svima. Recimo, evo u dečjoj biblioteci sva deca predškolskog uzrasta i deca koja su prvi razred osnovne škole imaju pravo na besplatan upis. Znači, finansijski to roditelje uopšte ne košta, a mogu da dođu i da pozajme slikovnicu. Pritom, navikavanje dete na knjigu je vrlo korisno, jer priznaćete, kad se krene u školu, knjiga je sastavni deo do kraja života, pogotovo ako se dete bavi naukom i ako ode na fakultet. Što ga pre priviknete na knjigu, njemu će biti lakši taj pristup kada krene u školu i učenju i baratanju sa knjigom. Detetu treba dati knjigu, pa neka je ono nekad samo okreće stranice, gleda i podsticati ga da ono u tim slikovnicama prepoznaje likove, prepričava priču na svoj način.
Tako da je slikovnica jedan vrlo bitan segment u odrastanju i razvoju deteta malog na svim poljima. Ja pozivam sve roditelje da dođu u dečju biblioteku. Naravno, ko ima para može da kupuje slikovnice, ali one posle stoje, skupljaju prašinu i zauzimaju prostor. Na ovaj način zaista ne da reklamiram biblioteku. Učinite nešto dobro za svoju decu. Dovedite ih u biblioteku i pozajmite slikovnice. Ovde imamo veliki broj slikovnica. Znači, za sasvim malu decu tu sa samo slikama, do tematske obrađenih slikovnica sa određenim pričama, sa likovima koje oni vole. Znači, tu su Štrumfovi, tu je Pipika, Medvediće Simići, Maja, Hajdi, a imamo, naravno, i Pepa Prase koje svi vole, Majstor Boba, da ne zaboravim, ali imamo i slikovnice koje su edukativne u smislu gde ima priča za dete, recimo, Željko voli da se bije. A posle toga postoji savet za roditelje kako da pomognu detetu da prestane da se ponaša na taj način. Ili što se tiče ishrane, što se tiče spavanja, odlaska u bolnicu. Moram da kažem još da slikovnica vrlo često roditeljima može da služi da svoje dete umire. Recimo, kada odu kod lekara da ponesu slikovnicu i da je čitaju u čekaonici da detetu skrenu pažnju sa onog što ono ne voli. Ili uprosto da dete umire kući, jer rekla sam, glas majke i njeno prisustvo uvek smiruje dete. Tako da slikovnica je jedan način da svom detetu pomognete u nekoj, eto recimo, nezgodnoj situaciji, da ga edukujete i da budete sa njim, jer to je jedno vreme vrlo kvalitetno koje vi provedete sa detetom. Znači, samo sedite, čitate, nema drugih nekih, nije to dok kuvamo pa smo tu sa detetom ili nešto drugo radimo. Znači, posvećeni smo potpuno detetu. Inače, deca i slikovnica, naravno, mnoga saznanja stiču o nekim drugim ljudima, o nekim drugim predelima, o nekim životinjama, o nekim situacijama. Tako da tu korist, ako propuste u tom ranom uzrastu, kasnije se to teško nadoknadi. Postoje slikovnice na dodir. Recimo, u njoj su najčešće životinje. I izdavač je svaku životinju pokušao verno da dočara njenu, recimo, kožu. Tako da, kada detetu pričate, recimo, o maci ili o, recimo, ovci ili nečemu, ono može da dodirne i da dočara tu životinju, jer ono to nema prilike u gradu da vidi, a ni da dodirne. Tako da ono može da tu oseti kako to izgleda u stvarnosti. A postoje naravno slikovnice u kojima će dete učiti prostornost neku, recimo nešto što je iznad ili ispod, ili levo ili desno, naravno tu se uče i boje, jer tu imamo slikovnice u kojima su boje, pa onda deca prepoznaju boje. Onda brojeve kad budu malo stariji gde mogu da uče, gde je tu predstavljeni predmeti u jedan, pa par, pa tri, pa tako redom, gde deca mogu da nauče. A pritom, neophodno je deci malo i pokazivati slova. Oni ne mogu u tako malom uzrastu da pišu slova, ali mogu da ih prepoznaju. To nije nekorisno, naravno da je jako korisno. I postoje i takve slikovnice sa krupnim slovima gde su masno neka slova jače, odnosno print je jači i oni prepoznaju slovo A ili slovo B, a tu je i predmet koji počinje na to slovo. Slika govori sve jezike sveta jer može svako dete da je čita. Veoma je važna korelacija između govornog i likovnog izražavanja u radu sa decom, jer deca dok su mala najviše pamte slike i na taj način prepričavaju knjigu. Veoma je važno da deci od najranijeg uzrasta počnu sa korišćenjem slikovnica, pomoću njih će u kasnim godinama zavoleti i knjige.
Da majčinstvo i diploma mogu lakše zajedno, potvrdio je Senat Univerziteta u Kragujevcu usvajanjem predloga da se budućim mamama ukinu troškovi studiranja i smanje obaveze na fakultetima. Znamo da studentkinje koje tokom studiranja dobiju decu imaju jako težak period da usklade sve obaveze koje su imale, a studije su uglavnom trpele zbog toga. Iako je inicijativa postojala i ranije, Univerzitet u Kragujevcu je prvi u Srbiji uputio preporuku svojim fakultetima da se budućim mamama ukinu troškovi studiranja i smanje obaveze na fakultetima. Univerzitet u Kragujevcu, to je Senat Univerziteta u Kragujevcu, je jednoglasno doneo preporuku koja se šalje svim fakultetima, to je da sve mame studiraju besplatno i one žene koje imaju decu do godinu dana. Neki podatak je da trenutno imamo 72 trudnice na univerzitetu, od toga 12 baš na ovom fakultetu na ekonomskom. Kažete mi šta to podrazumeva, kakve će to olakšice biti? Pa to podrazumeva da je naš univerzitet postao svestan toga da se sve manje dece rađa i da je ovo jedna od mera afirmativnih koja će sigurno pospešiti da mlade žene se odluče na taj korak, samim tim što će biti besplatna školarina i svi ostali troškovi na fakultetu, a takođe jedna od pogodnosti koja je takođe usvojena jeste da nemaju obavezu da, to jest da ne gube bodove za dolaske na fakultet jer imaju obavezu kod kuće, to je da čuvaju dete. I kako će izgledati, na primjer, da li će one morati samo da dolaze na ispite ili kako da je? Pa u principu je tako, kada god budu mogle, one će moći da posvećuju predavanja, ali neće biti bodovano kao i svim ostalim studentima, jednostavno imaće poseban režim studiranja gde će moći da dolaze samo na ispite, da se profesori prema njima drugačije ophode, da organizuju drugo vreme konsultacije kada njima više odgovara, tako da eto, to je neki model po kome će te žene stvarno moći, to jest mlade majke, moći stvarno da usklade fakultet sa svim obavezama koje roditeljstvo nosi. I kažite mi, da li mislite da će i drugi fakulteti u Srbiji isto realizovati ovakav program? Znate kako, ovo je jedna ideja koja je, da kažem, došla onako brzo i brzo je i realizovana. Tako da, u principu, ja se iskreno nadam da će našim koracima krenuti i ostale univerziteti Srbije, da će to postati praksa na svim fakultetima ove naše zemlje. Većina, oko 20.000 studenata, su žene. Na ovaj način će im pomoći da završe školovanje i osnuju porodice. Inače, u studentskoj poliklinici u Kragujevcu trudnoću vodi oko 70 budućih mama. Ovim putem je Kragujevac kao grad napravio prvi korak. Nadaju se da će im se pridružiti i ostali fakulteti iz Srbije, jer je ovo jedan od puteva za povećanje nataliteta. Grčeve kod beba za roditelje predstavljaju veoma traumatično iskustvo. Pripremite se na vreme kako bi lakše prebrodili potencijalne probleme. O tome kako ih prebroditi govori nam patronažna sestra Lela Puzić. Stomačni grčevi predstavljaju veoma veliki problem i bolni problem kako za bebu, tako i za roditelje. Iako neizbežni, njihova dužina trajanja, učestalost, intenzitet se razlikuju i variraju od bebe do bebe. Pojave se iznenada, najčešće u kasnim, popodnevnim i večernjim satima, 14. 15. dana života i javljaju se otprilike uvek u isto vreme. I tako, dođu i prođu iz dana u dan u trajanju od 3 do 4 meseca. Još uvek se ne zna pravi razlog zašto se grčevi javljaju. Nekada je to nezrelost creva, nekada intolerancija na mleko ili previše vazduha kojeg se beba naguta prilikom hranjenja. Beba se zacrveni u licu, neutešno plače, grči nožice. Postoji više načina da pomognete vašoj bebi i prebrodite taj period i te bolne trenutke. Ono što je važno je da vašu bebu u toku podoja i posle podoja obavezno držite da podrigne. To se odnosi i na hranjenje ukoliko je beba na dohrani ili veštačkoj ishrani. Kada se grčevi jave, uzmite toplu pelenicu i stavite bebi na stomačić. Uzmite je po trbuške uz vaše telo, prislonite je tako da se upare otkuca i vašeg i bebinog srca i to će na vašu bebu delovati umirujuće. Pošto je njeno uho tik blizu vaših usana, možete nežno, tiho da joj pevušite. U ovom položaju bebu možete da njišete ili šetate, to takođe deluje umirujuće.
Takođe, položaj koji će pomoći da se umire grčevi vaše bebice jeste ako je držite na vašoj podlaktici. Stavite bebinu glavicu u predeo vašeg lakta, bebin stomačić duž vaše podlaktice, a drugom rukom lagano potiskujte nožice ka stomačiću. U ovom položaju takođe možete bebu da nišete ili šetate. Ima beba kojima, kada su grčevi u pitanju, prijaju mir i tišina. Stavite bebu u njen krevetić i napravite joj jednu tihu, prijatnu atmosferu. Ima beba kojima prija muzika i najčešće je to Mozart ili Bach. Takođe se pokazalo da prija bebama kada se uključi fen. Zvuk fena u sobi u kojoj ona provodi vreme umiruje njene grčeve. Pokušajte da je stavite u kolica i vozite po sobi, čak se pokazalo da im prija i vožnja u automobilu. Neizbežna je i masaža. Masažu možete da radite i nekih sat vremena pre nego što će grčevi da se jave. Pošto sam rekla da se javljaju otprilike uvek u isto vreme, znaćete kada da ih očekujete, pa možete i unapred da izmasirate bebi stomačić. Raskomotite vašu bebu, skinite joj znači garderobicu, oslobodite stomačić, zagrejte vaše ruke, lagano, u sve to vreme možete da joj pričate, da pevušite, da joj tepate, jer to sve deluje umirujuće na vašu bebu. Znači, oslobodimo potpuno stomačić, tople ruke, malo bebi ulja i kružnim pokretima u pravcu kazaljke na satu masirajte stomačić nekoliko krugova, zatim podignete nožice uvis, ispravite i ponovo nekoliko krugova masaže. Ne mora da znači da će ono što je danas vašoj bebi pomoglo da pomogne i sutra i obrnuto. Zato uvek pokušajte sa svim ovim metodama kako biste pomogli vašoj bebi. Nema mesta za paniku. Beba koja pati od grčeva je zdrava beba. Grčevi ne ostavljaju trajne posledice, niti bilo kakve posledice i neće smetati u napredovanju vaše bebe. Kroz predavanje Bezbednost dece u saobraćaju, policijski službenici su upoznali decu sa bezbednim i pravilnim ponašanjem u saobraćaju kada se prevoze kao putnici, kada su na ulici, na putu od kuće do škole. Po rečima oficira saobraćajne policije Branka Tomaševića, tokom 2018. godine nije zabeležena ni jedna saobraćajna nezgoda na teritoriji Kragujevca sa nastradalim đacima osnovnoškolskog ili srednjoškolskog uzrasta. Cilj je da se edukuju najmlađi kako da se ponašaju u saobraćaju i da steknu uzajamno poverenje sa policijskim službenicima i da sklope jedan vid saradnje kako bi stekli utisak da su policijski službenici tu za njih, da je policija uvek uz njih i da mogu da se oslone na policijske službenike i da mogu da im se uvek obrate ako postoji neki problem. Na ovaj način predstavnici policije naše najmlađe građane žele da informišu kako da poštuju propise kojima štite i sebe i druge, kako da prelaze ulicu, na šta treba da obrate pažnju. Ova saznanja važna su za decu koje su tek kročila u svet saobraćaja. Iz tog razloga predavanje je organizovano u osnovnoj školi Svetozar Marković. Ovo predavanje je jedno veoma interesantno i na interesantan način ima primamljiv, odnosno svede na njihov nivo, kroz slajdove, kroz ono što je njima blisko, pokazuje pravila ponašanja i kako da se bezbedno ponašu, odnosno da budu bezbedni učesnici u saobraćaju. A znamo da je nama bezbednost dece na prvom mestu i da se oni nauče tim pravilima od malih. Tokom ovog predavanja, policijski službenici saobraćajne policije učenicima prvog razreda podelili su bojanke pod nazivom Azbuka bezbednosti za đake prvake. Šta je internet? Internet je kao društvena mreža sa kojima možeš da razgovaraš, samo ne kao pisma, slično. Internet je pa, to je kao ono što ti treba za telefon, za kompjuter, za sve stvari što se pokreću na struji. Internet je
računar, telefoni i ostale stvari. Kad nešto gledaš na telefonu, tableti, telefoni, da može se nešto igrati, da se igraju igrice. Kompjuter. Internet će struja. YouTube. Kad neko gleda neki film na telefonu. Šta je internet? Kompjuter. Da su pali televizor. Mislim kompjuter. Da je moj svet najbolji. To je kada nešto hoće da te zanima, pa uzmiš telefon i kad ja struje, to je kao internet. Internet je nešto, kad ti nestane struja, ne možeš da uključiš posle telefon, zato što nemaš interneta. To nam pomaže za svijet da bi gledali nešto, da bi za svjetla, da nam pomaže za svijet. To je kao nešto što možda koristiš, ali po neki put i nestane zato što nisi platio. Možda koristiš i YouTube, predavnicu, Skype. Sve to možeš, više ne znam šta. Nadam se da ste uživali u još jednoj emisiji Putokaz za mame i tate. Sljedeće viđenje zakazujemo za 7 dana. Do tada ostanite uz program Televizije Kragujevac. Doviđenja!